Forza. I da snapim novu sušilicu za tebe. Ma što ti treba, ali još to nisam čuo. Miki! Ne postoji mas. Je luša tamo? Kaže, baba pravila sve moguće meleme. Šta se nije probala? Ona, bokvica, ovo. Lupo, znaš šta sve nije. Zona? Drž, ne daj. A dobro, da odeš na ispiranje, Miko? Pa išla, pokvarila se mašina. Pa šta? Pokvarila se? Nećem ovo i odjednom ne. To je plinska svetlost. Zavisi, niko ne vidi. Niko. Samo polako. Ne jebe. Oće Boga.